Pandemija koronavirusa, zbog koje su uglavnom zatvorene granice između zemalja, naterala je turiste u Srbiji da se okrenu destinacijama u našoj zemlji. Na naše veliko zadovoljstvo, Stara planina, Kanjon Jerme i uopšte Pirotski kraj izazvali su veliko interesovanje. Slavinsko grlo, vodopad Tupavica, Vidikovac Kozi i Kamen su među desetak top destinacija. Čak i njegova ekscelencija, ambasador Sjedinjenih američkih država u Srbiji, Anthony Godfrey, dva dana odmora prove u našem kraju, i o tome pisao na svom Twitter nalogu. Svi smeštajni kapaciteti popunjeni su do kraja septembra. Velike su bile rezervacije za gotovo sve termine. Ušli smo u rezervacije što se tiče planinarskog doma čak i septembar i oktobar. Tu je projekat Moja Srbija, Letoj tu Srbiji, besplatni voucher i Dom, domaćinstva koja se bavi iznimljivanjem smeštaja takođe su puna. Prepurna je planina, moram da kažem destinacija Pirot sa destinacijom Stara planina i Jerma. Svedoci smo da su svaki dan velike gužve, nisu to samo vikindi u pitanju, već su i radni dani, ljudi provode vreme. Ono što je primetno da su uglavnom mlađe generacije koje dolaze, većina njih je uglavnom na, na jednodnevne izlete, dolazi iz raznih krajeva Srbije, obiđu neke od izletišta pa se vrate, imate grupe koje su tu 2-3 dana, imate one koje borave 4-5-7 dana i oni stvarno imaju vremena da vide gotovo ne baš sve na, na staroj planini Jermi, ali dosta toga da, da obiđu. U ovom trenutku nedostaju vodiči za neke zahtevnije destinacije. Bez obzira da li informacije tražite putem sajta ili zovete u turističku organizaciju ili pošaljete mail ili drugi korisnici da ove mesta koje su malo udaljenije gde su staze e, komplikovanije obavezno uz pratnju vodiča. Vodopad Čunguj, vodopad Kurtu, vodopad Vurnje, Gornji Pilj. Imali smo problema ove, jer su e, ljudi krenuli sami da, da, da istražuju ta mesta Arbinje, da, da, Tri Čuke, Kopren. Postoji informacije na našem sajtu koji su to kontakti vodiča. Desetak vodiča su na raspolaganju. Verujem da su i oni zauzeti i prezauzeti i onda ljudi krenu sami misleći da mogu. E, često se menja vreme na planini pogotovo na, na mestima iznad 1800 metara nadmorske visine, dakle moraju biti oprezni. Mi smo kao organizacija turistička upravo zbog tih stvari tu. U turističkoj organizaciji Pirota trude se da turistima ponude što više sadržaja. Mi se trudimo kao organizacija i e, ovaj, korisnik, odnosno starost Parka prirode Srbije šume da dodatno uređujemo izletišta. E, Pričat ćemo tokom nedelje, dobili smo još jedan projekat ministarstva za još nekih 30 kompleta mobilijara, drvenih infopanova, mostića prema Slavinskom grlu, rukohvata i sl. To ćemo raditi do kraja godine. Naredne godine još možda dupliramo te kontingente, tako da kažem, nekako ovaj, nas je možda i zatekla ova situacija, moram slobodno da kažem. Jedan od osnovnih preduslova za razvoj turizma je dobra putna infrastruktura. Pokrenuto je već nekoliko projekata. Trenutno se radi put od Sukova do kanjona Jerme, a saniraće se i nekoliko deonica puta ka Staroj planini.